Ovde danas imamo naših postavljenih 7 hibrida, gde dva pripadaju ranijim nešto FAO grupama. Hibrid AS201 predstavlja naš jedan od naših najnovijih hibrida, FAO grupe 280. I ono što bi ja rekla proizvođačima jeste da ovaj hibrid, osim u redovnoj setvi, može se koristiti i u postrnoj setvi, tačnije ako uspeju da poseju do 15. juna, bez problema će nam stići i za berbu u klipu i za berbu u zrnu, a ukoliko ga poseju do 1. jula, moći će da ga iskoriste kao silažni kukuruz, zato što AS201 predstavlja nešto višlju biljku. Pored AS201 imamo takođe jedan raniji hibrid, 33-33, hibrid koji se koristi na svim terenima, kako u brdskim, tako i na drugim, ne zahteva nešto posebne uslove i daće nam visoke prinose. Samo ono što bih napomenula jeste da gustina setve treba da bude nešto češća, s obzirom da se radi o tim ranijim hibridima koji gde se i koristi nešto gušća setva. Pored toga imamo tri hibrida iz FAO grupe 550 i 570. 554 pripada FAO grupi 550. Ono što njega odlikuje jeste da što je jako adaptilan i što će nam u različitim terenima dati uvek stabilne prinose. 570 i 570 vodeći hibrid koji je jedan od najboljih trenutno hibrida, kako u AgroSavi, tako mogu da kažem i ostalo, a to što ga čini posebnom jeste upravo ta njegova adaptilnost u bilo kojim uslovima, daće nam uvek te stabilne prinose. 50-70, takođe isto što važi za 507, iste su karakteristike i za 50-70. I jedan od najstarijih hibrida, AS72, ono što karakteriše i odlikuje taj hibrid jeste prvenstveno to što za razliku od svih drugih hibrida ima nešto više redova zrna, 20, vrlo često 22 reda, i to je upravo ono što ga čini posebnim i uvek visoko prinosnim, jer upravo ti redovi zrna daće nam uvek te nešto veće prinose i u sušnim i u ekstremnim nekim godinama. On će bar zbog tih nekih svojih karakteristika uvek dati nešto višlje prinose nego svi ostali.